Dobrodošli u još jedno letnje izdanje emisije Catwalk. U nekoj od prethodnih emisija imali ste priliku da pogledate predlog odevnih kombinacija za poslovne prilike. Za ovo nedeljni Catwalk Mirjana Solarević-Babić nam odgovara na pitanje kako se našminkati za poslovni sastanak. Količina uspeha na razgovoru za posao, poslovnom sastanku ili važnim pregovorima u velikoj meri zavisi od vašeg fizičkog izgleda koji direktno utiče na prvi utisak, a vrlo često taj utisak ume da bude i presudan. Ukoliko su dobra radna biografija, elokventnost i znanje praćeni prijatnom spoljašnjošću, vaše samopouzdanje raste zajedno sa šansom za uspeh. Kako da uz sve obaveze koje danas ima jedna zaposlena žena postignete maksimalne rezultate kada je šminkanje u pitanju, pitali smo vlasnicu salona lepote Mirjana. Mirjana, danas radimo poslovnu šminku. Kako nam ti šminku preporučuješ za zagarantovan dobar prvi utisak na poslovnom sastanku ili uopšte na razgovoru za posao? Pod broj 1, poslovna šminka ne sme da bude jaka, znači mora da bude vrlo diskretna, umerena, ne jarkih boja, da. Znači nikako ne dolaze u obzir pink boje, drečave boje, recimo zelene, ljubičaste, plave. Više ćemo znači da se baziramo na neke zemljane boje, na prirodne nijanse. Vrlo, da, znači, bude diskretno. Da bude diskretno, prirodno, da onako lice i ten deluje kao da je osoba, znači, naspavana, sveža, odmorna. Prosto, znači, da to sve deluje onako fino, sofisticirano i da bude sve umereno. A evo sad smo stavili podlogu, je li jeste, tako? Mi smo podlogu već naneli, stavili smo bazu, znači, za šminku, koja je vrlo bitna da bi ta šminka bila što dugotrajnija u toku dana. Onda smo naneli puder i korektor. I fiksirali smo kameno-praškastim puderom kako bi to isto, znači, zadržalo tu dugotrajnost. Što se tiče, znači, sad očiju, pošto ćemo početi njih da radimo, boje su nam vrlo diskretne, znači prirodne zemljane boje. Dobro. I ne sme da ide puno, znači velika količina senke, rumenila, sjaja za usne ili karmina, znači sve da bude umereno i diskretno. I diskretno, da. Baš tako. Neutralne nude tonove bez sjaja nanosimo na ceo kapak kao podlogu i pripremu za dalje senčenje očiju. Senke moraju biti mat boje, nikako sjajne, nikako šljokice, jer to je neukusno i nije za poslovne prilike, nije za poslovne sastanke. Mi ćemo sada odraditi, da kažemo, jedan blagi smoky eyes. Ali da to sve deluje umereno, vrlo diskretno i blago, ništa prejako i ništa u velikim količinama. Aplikator je idealan za nanošenje tamnijih senki, koje u sljedećem koraku četkicom raznosimo po uglovima očiju. Kvalitetna podloga je najbitnija stavka u šminkanju za poslovne prilike, jer ona treba da bude dugotrajna i da ne zahteva popravke tokom celog radnog vremena. Sada ćemo, znači, ove tamne uglove da razmažemo, da kažem, četkom, kako bi omekšali te ivice, da ne budu jako tamne i da ne bude prelaz vidljiv. Što se tiče veštačkih trepavica za poslovne prilike, ne nikako, jer ne preporučuje se, delovaće prenapadno šminka i prosto nisu ukusne za takve, da kažemo. Kao što smo rekli, ništa prenapadno. Da. Sada ćemo donju ivicu isto odraditi krem prvo bojom. A zatim uglove dodati isto brown boju kojom smo radili smoky eyes efekt. E, sada ćemo da oči blago uokvirimo kreonom i onda ćemo aplikatorom da skinemo, da kažemo, jedan deo kreona, čisto da bi delovalo isto to sve onako vrlo diskretno. Znači, aplikatorom uzmemo i osenčimo, da kažem, kao da senčimo, prolazimo kroz ivicu, odnosno na ivicu kreona, kako bi ga smanjili, odnosno umanjili njegovu boju. Uzimamo najsvetliju senku, stavljamo je ispod obrve. Tako naglašavamo obrve. Yes. Mirjana, je li bitniji kvalitet maskare ili način nanošenja? Jako je bitan kvalitet maskare, to moram da kažem isto.
Jer kada maskara nije dobra i nije kvalitetna, onda on hoće da se razmazuje, da ostavlja crne tragove što na kapku, što ispod kapka. I naravno način na koji stavljamo je isto vrlo važno, ali pre svega kvalitet maskare. Mirina, koje nijanse rumenila preporučuješ i u kojoj meri da stavljamo? Rumenilo isto da bude znači zemljana boja, vrlo blago, vrlo diskretno, ništa napadno. Znači, bukvalno onako samo da da jednu svežinu licu. To meni liči kao na neku kajsiju, jel? Pa jeste, jedna breskva kajsija, otprilike između te dve voćke, jeste. Sad ćemo da nesemo još rumenilo. Smeškam se. Smeškaš se, naravno. Tako se, to smo rekli da se tako najlepše, da i najlakše stavlja rumenilo. Znači, kada se nasmejemo po tom rubu, da kažem, žargonski. Znači, za rumenila, za kameno-praškaste pudere, četkice od prirodne dlake, za tečne stvari tipa tečnog jel pudera, korektora, uzimaju se, odnosno primenjuju se četke od sintetike. Od I to je najbitnije da razlikujemo te dve. Sve ostalo, znači šta god vam ide na ruku i kako vam je lakše da koristite neku četku, nema pravila, možete da je koristite kako god vi to želite. I na samom kraju stavit ćemo jedan sjaj koji isto u boji neke, da kažemo, breskve. Vrlo diskretan. Opet, sa malo šljokica. Sa vrlo malo šljokica, zato što ne sme da bude ni pretjerano šljokica, jer smo rekli da je to neukusno i nije primereno za poslovnu šminku. I to bi bilo to što se tiče šminke za poslovne prilike. Eto, Mirina, pomoći ćemo i mladim i starijim devojkama, ženama da uz adekvatnu šminku pojačaju svoje samopouzdanje na poslovnim sastancima, razgovorima za posao. Hvala ti mnogo. Molim, hvala i vama. U ovom nedeljnom catwalku na nekoliko minuta ćemo se pozabaviti i muškom modom. I to u putovanju kroz vreme. Popularni videi koji prikazuju ideale, lepote i mode u različitim krajevima sveta kroz sve decenije prošlog veka do danas dobili su još jednog člana, a to je video koji prikazuje mušku modu od 1915. godine do danas. Prelazimo na žensku modu. Leto je period žurki i ludih provoda, a drage devojke, ukoliko ste iscrpele sve izvore vaših ideja za to šta obući ovoga vikenda, pogledajte naredni prilog. Šorci i top odličan su tim za svaku žurku. Opredelite se za svetle tonove u kojima će vaš preplan te naročito doći do izražaja. Sa cvetnom obućom nećete pogrešiti, a mi vam preporučujemo sandale u špic na čijoj zlatnoj osnovi cvetaju cvetovi najrazličitijih nijansi. Ukoliko vas muči problem visokih potpetica, za vas smo pripremili jedan par elegantnih espadrila, neobične forme i neodoljivih detalja. Šort suknja na preklop i ovoga leta deo je ludih izlazaka, a mi vam je preporučujemo u nežno-žutoj nijansi. Ovu praktičnu suknju možete nositi uz bluze ili košulje, a savršeno joj pristaju visoke potpetice u otkačenim bojama. Naš predlog su jedan par otvorenih salonki u bojama duge i popularne sandale intenzivnih boja sa resama pozadi. Proverena crno-bela klasika uvek je pokazatelj ženstvenosti i istančanog stila. Uz ovakvu usku, ne previše kratku haljinu, kombinujte crvenu obuću i torbu, poštujući staro pravilo kombinovanja. U ovoj odmerenoj ženstvenoj kombinaciji nećete proći nezapaženo, ma kakav izlazak da je u pitanju. Kombinezonom rešavate problem kombinovanja nekoliko odevnih komada, a njegovu praktičnost naglašava i udobnost. Opredelite se za belu, boju svakoga leta, koja će vaše izdanje učiniti još ženstvenijim. Upadljiva obuća jarkih boja naročito će doći do izražaja, a naš predlog su salonke sa mašnom u lime boji ili popularne platforme sa cvetnim detaljima. Cvetna haljina daće svežinu vašem izgledu i jednim delom biti zaslužna za dobar provod. Cvetovi jarkih nijansi naročito dolaze do izražaja na beloj podlozi, a naš izbor obuće pada na špicaste sandale u boji ciklame.
U akcionoj komediji Pikseli, nakon što intergalaktički vanzemaljci potpuno pogrešno protumače primere videoigara kao objavu rata, oni napadaju Zemlju koristeći videoigrice kao modele za svoje napade. Američki predsjednik Cooper prisiljen je da pozove svoje stare prijatelje, a ujedno i stručnjake u videoigrama kako bi pokušali da spasu svet pre nego što ga unište Pac-Man, Donkey Kong, Galaga i Space Invaders. U njihovoj bici pridružit će im se i poručnica Violet, specijalista za nabavku jedinstvenih oružja kakva su igračima potrebna da bi porazili vanzemaljce. Lagunin predlog romana za ovu nedelju je Kristalno leto, autora Filipa Kera. Glavni junak Bernie Gunter je bivši vojnik odlikovan gvozdenim krstom, bivši proslavljeni policajac i sadašnji privatni detektiv. Čovjek koji misli da je video sve što se može vidjeti na ulicama Berlina 30. godina 20. veka. Mada mu se nacisti iskreno gade, on nije nimalo gadljiv na novac koji može da zaradi plivajući po mutnim vodama društva koje su oni stvorili. Na samom kraju pozdravljamo šminkerku Mašu, frizera Mikija i Jelenu iz butika Fashionela. Ostanite sa nama u narednih nekoliko minuta. Za vas smo pripremili poklon muzički spot. Do sljedećeg viđenja, uživajte!